Pre par nedelja ovde nam je u gostima bio Milan Božović, direktor Agencije za bezbednost saobraćaja. Ovo je uvek aktuelna tema kod nas, nažalost i zbog niske saobraćajne kulture koja često rezultira crnom statistikom. Svaka četvrta žrtva u saobraćajnim nezgodama dolazi iz redova najmlađih. Ovog jutra istražujemo kako možemo da utičemo na klince i od njih napravimo sigurnije pešake, a sutra i vozače. Moj gost je Lazar Lešnjak iz opštine Stari Grad. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao. Vi ste imali jednu finu akciju koja je u stvari pokrenuta nešto ranije, a kulminirala je proteklog vikenda. O čemu se tačno radi? Gradska opština Stari Grad je zajedno sa Gradskim sekretarijatom za saobraćaj grada Beograda i nekoliko udruženja građana koje su učestvovala u celom ovom projektu radila na poboljšanju bezbednosti saobraćaja na Starom Gradu konkretno, u smislu da smo jedne nedelje posetili svih 11 vrtića predškolske ustanove Dečiji dani na Starom Gradu, a druge nedelje smo posetili sve osnovne škole na Starom Gradu i učili decu pravilnom ponašanju u saobraćaju. I kako klinci reaguju? Jel možemo da napravimo razliku između ovih najmlađih u vrtićima i ovih koji su nešto stariji u osnovnoj školi? Možemo. Ovi vrtićima konkretno koje smo posetili, bilo ih je preko 750 dece koje su prošle kroz ovaj projekat. Moram da pomenem da je tu učestvovao i Srpski komitet za bezbednost saobraćaja u celoj edukaciji, koja je jako bitna i sami ste rekli na početku zašto. Ta deca su kroz igru i smeh učila o pravilima u saobraćaju i bila su nešto nemirnija nego ovi stari učenici prvog i drugog razreda koji su u narednoj nedelji na saobraćajnim poligonima u dve osnovne škole, Mihajlo Petrović Alas i Vuk Karadžić na Starom Gradu, učili o pravilima saobraćaja. Tu imamo razliku između ostalog, ovi mlađi su ovi dovoženi, a ovi koji su osnovci, neko od njih verovatno dolazi i, da kažemo, u svojoj režiji, ukoliko živi blizu škole, ove peške u školicu. Kako je vama to izgledalo? Dakle, da li deluje da deca znaju već po nešto o saobraćaju? Jer prosto ulice su svuda oko nas, jel tako, živimo u gradu? Tako je, upravo ste, deluje kao da već nešto znaju, verovatno zahvaljujući njihovim roditeljima, ali ova edukacija je jako bitna, moram da naglasim, posebno u tom uzrastu. I preporučio bih i drugim gradskim opštinama, onima koje ne znaju za ovaj projekat, da slobodno uzmu učešće, jer jako je bitno da deca od te godine već počnu da saznaju nešto vezano za pravila u saobraćaju. Dobro, sad nam dolazi raspust kad pričamo o osnovcima. Dakle, sigurno će statistika biti nešto povoljnija, nažalost. Dakle, neki pokazatelji zapravo govore da je svaka četvrta žrtva u saobraćaju, pogotovo u Beogradu, dolazi iz redova najmlađih. Pretpostavljam da će sa početkom školske godine MUP ponovo napraviti akciju sa onim saobraćajcima pored škola. Nadam se da hoće, a nadam se da će Gradski sekretarijat za saobraćaj grada Beograda nastaviti s ovim projektom koji je započeo početkom ove godine i sada smo ga realizovali kao Gradska opština Stari Grad zajedno u saradnji sa njima. Nadam se da ćemo na jesen nastaviti saradnju u jednom većem obimu i da će ceo projekat dobiti još više na značaju. Mi možemo da vidimo, dakle, ovde na snimku kako izgleda taj poligon. Dakle, klinci su vežbali prelazak preko pešačkog prelaza, zatim ko ima prednost, kada ima prednost. Je li ovo auto na struju ili na pedale? Jeste. Na struju. Hteo sam da kažem da je ovo taj saobraćajni poligon o kom smo govorili, konkretno u osnovnoj školi Mihajlo Petrović Alas. Ovde su učenici prvog i drugog razreda iz 4 osnovne škole. Iz druge 4 osnovne škole su, da kažem tako, učili u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Ono što je značajno za ovaj saobraćajni poligon je da je on trajni saobraćajni poligon. On će ostati, dakle, u ovom dvorištu. Lepo. Dakle, moći će da se edukuju deca i nadalje. Tako je. Dobili su i ove, da kažem, slikovnice gde imate naslikanost. Dakle, lakše mi je da uče kroz sliku pravila u saobraćaju i evo, ovo su ljudi stručnjaci iz ovog komiteta za bezbednost saobraćaja, koji su ih učili o pravilima u saobraćaju. Jako lepo. Dakle, nadamo se da će ovo svakako doprineti bezbednosti naših najmlađih na ulicama grada. Mi možemo da apelujemo na sve vozače da paze, da voze pored škola onako kako je to predviđeno ograničenjima i da obrate pažnju na ostale učesnike u saobraćaju. Tako je. Lazare, hvala vam mnogo. Nastavit ćemo da pričamo o ovakvim akcijama. Hvala što ste me pozvali.